Sledi prilistavanje dnevne štampe ovog puta sa novinarom TV Pinka, Nemanjom Velikićem. Dobro jutro. Dobro jutro, dobro jutro. Baš mi je drago da vas vidimo ovde. Takođe, i naš Alba Jovanović. Dobro jutro, Alba. Dobro jutro i dobrodošla. Bolje vas našao. Nekako uvek volim kada dođem kod vas. Osjećam se zaista lepo jer sam kao kod svoje kuće. Nekako. Hvala. A s druge strane, volim što je na visini sve tako. Vi ste na 22. spratu, pa nekako se osjećamo lepo i možemo da vidimo ceo Beograd ovako ujutro nam. Jesi, ja... Bonus za sve oni koji rade i gostuju u Studiju B. Jer i to ne naši... deljom prepodne. Pa dobro. ali divan pogled na Beograd imamo, to je činjenica i sa 22. i sa 23. sprata iz našeg radija takođe. Radio i televizije. I evo sad moram da kažem, Nemanja je i PR Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje i mnogi naši sugrađani su i pitali šta je sa zdravstvenim knjižicama Nemanja, dokle se stiglo, da li su sve odštampane. Pravo adresu sada. Ja mislim da nema aktuelnijeg pitanja od zdravstvenih kartica u poslednjih nekoliko meseci. Ja mogu i da razumem svakako tu aktuelnost. Ono što je važno da kažemo jeste da su sve kartice proizvedene, dakle da se nalaze u filijalama i svi oni koji do sada nisu preuzeli kartice, ima ih negde oko 100.000 na teritoriji cele Srbije, to mogu da učine u svojim matičnim filijalama. Najviše nepodeljenih kartica imamo na filijali Beograda i na filijali u Novom Sadu. Svi vi koji ste se opredelili da kartice preuzmete preko kućnih adresa, one će vam stići. Naravno, ukoliko niste kod kuće, a poštar vam ostavi ono obaveštenje da vam je stigla pošiljka, otiđite do pošte i kartica vas tamo čeka. Sjajno, stvarno je jako bitno. To su dobre vesti, da krenemo sa tim, a sada da vidimo šta politika, naravno, danas piše. Oni se bave onom deklaracijom, tačnije položaj Srba u regionu, to je ono što državni vrh najavljuje da će biti prioritet u vremenu koje je pred nama. Dijaspora gleda u maticu, evo, oni su i naveli broj Srba u regionu i žalosno je, to moramo svi da primetimo, da deca naših iseljenika, ali i u ovim okolnim zemljama, već nakon jedne generacije zaboravljaju srpski jezik. Jeste, to nekako svi imamo nekog rođaka u inostranstvu i onda znamo kako pričamo sa bratom ili sestrom od ujaka teške. I nekako želja da se pobegne od onog odatle se pobeglo, nekako je to zaista neka moja percepcija. Ne možete da zaboravite jezik ako negde odete da živite sa 20 godina, pa i manje sa 15 godina, nekako zna se šta je maternji jezik. Mislim da je to više stvar mode i tako nekog, da kažemo, statusa, da kada odete da živite, ne znam, u Parizu, u Beču, i onda se vratite i onda nekako, aha, kako se beše kaže ova reč, ova stvar, kako se beše na našem jeziku izgovara. Mislim da je to više stanje svesti nego što je zaista realni problem. E, ono što ja iz ovog teksta mogu da vidim jeste u stvari kakav je to položaj Srba u regionu, posebno u zemlji koje nas okružuju, i baš u tom tekstu se pravi jedna lepa distinkcija da li mi živimo, odnosno naši ljudi, da li žive u Hrvatskoj, u Mađarskoj, u Rumuniji, dakle ima razlike. Kažu da je status Srba u Mađarskoj, u Rumuniji izuzetan, da tamošnje vlade itekako pomažu naše organizacije. Samim tim veliko je i proporcionalno učešće naših ljudi u njihovim zakonodavnim telima, tako da vredi ovaj tekst svakako pogledati. Da, ali isto tako i nacionalne manjine, kada je u pitanju mađarska nacionalna manjina, isto tako u našoj zemlji imaju sva prava koja... Reciprocitet je to na delu, zaista. Albanija, evo, kaže, Srbi kao manjina priznati tek ove godine. To je ono što treba da nas ovako zabrine. I evo, barem se malo pokrenulo, nadamo se da će se više o tome raditi i da će se uraditi sve ono što je najavljeno kada je u pitanju ova tema. Da, i evo, dve teme jako značajne, mogu da kažem i jedne i druge, idu jedne ispod druge, mada nemaju nikakve veze. Kod naših zubara 10 puta jeftinije ispod dokumenta i dragocenosti briga putnika. Možda da krenemo sa ovom, pošto je sezona odmora, putovao si negde sigurno. Jesam i planiram tek. Da, i kako kada odeš negde, kako vodiš računa o svojim stvarima? Da li ih nosiš u sobom na plaži ili šta radiš? Ne, ja ih čak ostavljam u sobi na izvolite, tako da kogod želi može da se posluži. Znam, nisam pravo, to se tako ne radi, znam, ali nekako
koje je moja navika takva. E sad, uvek postavim pitanje šta bi se desilo da izgubim pasoš? Šta bi se desilo da mi neko ukrade pasoš, da mi neko ukrade novčanik? Ja ono što sam počeo da radim ove godine jeste da ne nosim sav novac sa sobom na plažu. To sam ranije radio. Ali ga zato ostavim u sobi, nije u sefu, ali je tu negde također na izvolite slobodnicama. Ali to Nemanja više neće raditi. To Nemanja više neće raditi, posebno kada je pročitao ovaj tekst, šta se može biti opasno. I kad je ovako javno rekao svima da to radi. Da, da, da. Pa dobro. Sad više, sad u sefu isključivo. Pazi, nisam rekao gde ću letovati. E da, to je to. To je bitno. To će biti naša mala tajna. Ko me vidi tamo... Ne, mogu para, neka pljačka slobodno. Dobro, novinari nikad nemaju para, tako da nije. Pa, zato je kažem. Da, ja isto tako ne brinim. Ali jako puno pljački je bilo, zar ne? Mi smo izveštavali o tome u Grčkoj i ove godine bilo, čak kažu, više nego što je bilo ranije godina. Jo, ja ne znam šta se dešava, zaista, ali evo, pošto i vi radite u medijima, kao i ja, ja mislim da nikada više nego ove godine nisam čitao vesti o nekim nesrećama na putevima, o tome da su imali ljudi loše iskustva sa agencijama, evo, na primjer, i ovo da... Uparenje autobus. Da, autobus i saobraćajne nesreće. Mislim da zaista, da li je ovo vrućina udarila u glavu ili šta se dešava, ne znam, ali hajmo da malo stanemo tome na put. Evo, kod naših zubara 10 puta jeftinije, piše Politika, nama koji živimo u Srbiji i ove cene su nam skupe. Krunica je kod nas 100 evra, a 600 ili 1000 je u zapadnim zemljama. Dobro, u odnosu na standard to imamo. Mi smo krezuba nacija. Da. Pa tu treba u stvari da se povede, ja sam baš razgovarala, je li Studio Bez provodi akciju već 4 godine unazad sa Domom zdravljem Rakovica, oralna higijena kod najmlađih, je li to nam je u središtu pažnje. Treba ta prevencija, na tome treba raditi, ali više i kroz medije treba govoriti o tome. Mi smo onako, mediji su dosta uticajni, gledaju nas i deca, gledaju nas i stariji, sve starosne dobi, tako da... Uvek kada mogu u emisiji Infoklinika koju uređujem i vodim, uvek zaista se trudim da skrenem pažnju da je prevencija nešto što najmanje košta, a najviše daje, posebno kada govorimo o tom oralnom zdravlju i kada govorimo o hroničnim bolestima, jer kada se razbolimo, najviše koštamo, naravno, sami sebe, ali i državu. I onda to je jedan začarani krug gde se sve okreće, zato vodite računa o svom zdravlju, jer neće niko drugi uzeti zdravlju vaše ruke do vas sami. Da, i nekako su poražavajući podaci. Mi kao Srbi su nekako bolesna nacija. Naš zdravstveni karton je zaista opterećen. Mi imamo gotovo da je svaki stanovnik Srbije opterećen bar sa jednom hroničnom bolešću preko 45. godine. Bolujemo jako od kardiovaskularnih bolesti, epidemija je malignih oboljenja. To su sve mahom bolesti koje se mogu prevenirati poput visokog krvnog pritiska, dijabetesa. Pa vi svest naroda u pitanju, da svest nije na dovoljnom nivou. Pa jeste, znate, kada budemo shvatili da i zdravlje, odnosno da je bolest ulazi na usta kao i zdravlje, tada ćemo voditi računa mnogo više o tome šta jedemo, koliko jedemo, kako jedemo i da je pola sata malo bržeg hoda možda... Spas za te neke bolesti, da ne dođe do toga. Evo, Nemanja, rekao si šta jedemo. Mene je zaista zaprepastila ova informacija da su jaja u Evropskoj uniji bila zaražena i to opasnim insekticidom. Kako je to uopšte moguće, s obzirom da nama Evropa ispostavlja standarde, da mi moramo da zakonsku regulativu uskladimo sa njihovom, a onda se pokaže ovako nešto? Da, isto pitanje sam postavio sebi kada sam čitao prvi put tekst o tom nekom pesticidu ili šta je to već u jajima. Ne znam za vas dve, ali ja uvek kada odem u inostranstvo, prvo odem u neki hipermarket koji nema kod nas, da kupim sve što nema kod nas, da probam te njihove, ne znam, specijalitete i tako dalje, i onda vidim ovakvu vest i šlogiram se. Znate, znači ako je to tamo tako, šta onda da očekujemo u nekim drugim zemljama? Najgore svega je što ta jaja iz Holandije, lanac ishrane je takav, ona mogu lako da uđu, taj lanac ishrane i da dođu i do nas, mislim, zašto da ne. Da, kroz određene proizvode koje ćemo posle kupiti ćemo keksi ili možda neko. Pa i kod nas ljudi više kupuju jaja, ona u onim pakovanjima, ja po ovim većim hipermarketima. Pa i svi konditorski proizvodi sadrže jaja u prahu, tako da tu je u stvari kvačica, to je problem. Posledo se da su naša jaja sa iskreni i realni, kao na primjer ta jaja koja ipak moraju da prođu neke te fitosanitarne kontrole.
Dobro je da imamo svog prodavca i da se prisetimo i one kampanje Kupujmo domaće, dakle, otiđite na pijacu, sad su i pijace se uređuju u Beogradu i samim tim čini mi se da možemo da izaberemo, da tako kažem, neko domaćinstvo gde ćemo kupovati i suhomesnate proizvode, gde sve to možete da probate, gde možete da izaberete. To je masa dve ostrice, ne treba da ne baš preterivati. Da, to sam sad htjela da kažem, mora da bude sve izanalizirano i da se zna. S ovim nekim uređenjem i ovim zakonskim... Ali ono što jeste, da to si pravu, to si upravu, Alba, treba da se vratimo na pijacu. To je ono što smo, ja mislim, nekako to pomodarstvo nas je odvelo više u markete. Nemate sagovornika baš adekvatno za to. Ne, sad sam htjela da pitam. Nikada ono je šareniš, ono šarenilo boje lepo u proleće bar, pa i sad tokom leta ne privlači. Ja zaista, evo, bit ću potpuno iskren sa vama, ja ne znam kada sam posljednji put otišao na pijac. Au. Zaista. Nekako sam od onih mlađih generacija koje sve kupuju u hipermarketima, u velikim trgovinskim lancima. Moju kući ne. Moja mama ne, ona isključivo poštuje pijacu i kaže, hajmo, ne mogu da nosim one torbe, hajde da mi pomogneš. Da, da. Ali nekako zaista ne izbegavam, ali nekako me, eto, nekako volim da spavam kada sam kod kuće, a to je retko da sam prepodne kod svoje kuće, kada nisam onda radim i eto. To je to. Tako da... Kako je ustajati ujutru? Počeo si da radiš i jutarnji program, svitanje na televiziji Pink i evo naši gledalci mogu da... Znači nema spavanja toliko više. Da, kako je ustajati u pola četiri, već program počinje u pola pet. U pola pet, tako smo uživo u etru, pa teško je ustajati u pola četiri. Evo, baš juče sam radio i pošto nisam stigao, nešto sam se i uspavao i tako dalje, ima se nekih zdravstvenih poteškoća, pa nisam mogu da na vreme krenem na posao. U taksiju, kažem, molim vas, što pre, žurim jako i tako dalje. Kaže, kakav vam je to program koji počinje u pola pet? Kako ste vi ustali u pola četiri uopšte? Ili kad si već ustao? Ništa, ne pitajte, samo vozite. Kaže, radite to, kažem, pa do osam. Aha, eto je prednost. Tako da, znate, uvek treba okrenuti na ono što je pozitivno, jer toliko je toga ružnog oko nas, ako samo gledamo šta je ružno i gdje smo se sapleli, nikada nećemo stići do cilja. Hajmo malo da se smejemo, jer osmeh zaista neko što ništa mnogo daje. Evo, dakle, jutarnji program, dosta priča o Beogradu i u našem jutarnjem programu i kod vas. Novi trg Republike, stari Staklenac, politika piše preuređenje dela jezgra grada sledeće godine. Evo, radovi u celom gradu. U Jeku, kako? Ja sada to posmatram iz dva pravca. Jedan je kao vozač, a drugi je kao neko ko živi u ovom gradu. Kao vozač? Kao vozač nikako. Znači, nećemo. Pogotovo Slavija, jeli? Sva treća pa ne prolazim toliko često Slavijom. Ne, i nek ne znam Miloša, pa onda preko. Ali je organizovano. Sve lepo, imaju dva korida. Zna se ko gde ide. Dobro, jeste organizovano, ali se dugo putuje. Ja sam pre nekih mesec dana putovao od autokomande do Slavije 35 minuta, što je zaista nezapravo. Sad su tek počeli raditi na rekonstrukciju Slavije. A onda čujem da se od srede radi i Brankov most. Da, jeste. Tako da, dobro. Ona druga lepša strana, ja sam zaista ponosan na svoj grad. Ali izuzetno sam ponosan, s obzirom kada vidimo Obilićev venac koji sija. Zaista, koji je nešto najlepše, mislim, u našem gradu trenutno, uz Savanovu, Savsku promenadu. Kada vidim garažu na Obilićevom vencu, pametnu garažu koja funkcioniše besprekorno, zaista, to je za vozače meka jedna izuzetno. Kada vidim šta se sve tek planira u nekom narednom periodu, Kosančićev venac i tako dalje. Rastemo u metropolu u pravom smislu reči. Rastemo u metropolu i to se vidi. I to vide ljudi koji dolaze u naš grad, turisti, vide i oni koji nisu iz našeg grada, a dođu da nas posete, kažu da se Beograd zaista umio i da se preporodio. Svaka čast. Evo, rekao si, kažeš samo o lepim stvarima i Blic danas na 22. strani ima tekst, kaže, skoro svaki treći akademac u gradu usklađuje rad sa nastavom. Dakle, naša deca nisu tako lenja kao što se nekad žalimo i evo, kaže, mnogi od njih rade za more, a i tokom godine kako ne bi uzimali novac od roditelja. To je neki dobar trend. Treba da na neki način i pričamo i istaknemo ove dobre primere. Da li rade za more, nisam baš siguran, s obzirom da najviše njih radi tokom leta, pa ne znam kada stignu da odu da letuju, ali ja
ovu priču znam još od kada sam ja bio student. Ja sam radio kao student. Jeste, pa svi smo se trudili da na neki način zaradimo sami. Moje kolege su radile, naravno, ne mogu da svi rade onaj posao za koji se i školuju. Ja sam imao tu sreću da mogu da radim posao novinara za koji sam se i školovao, uporedo sa studijama, tako da meni ova tema zaista ništa nije nikakva novost. Mislim da treba da se više mladi osnažuju, mislim da treba da im se daje više prostora. Da se osamostaljuju. Da se osamostaljuju. Koliko god je to moguće. Vi ćete uvek, znate, imati procenat onih koji kažu, aha, pa ja čekam da diplomiram, pa čekam da dobijem posao. Pa nemam posao, para, moram da budem kod roditelja, jer nemam te pa neću da radim za malu platu. Ne, ima i toga, ali znate šta, ima i kada diplomiraju, pa kažu, aha, ja imam diplomu, neću da radim za, ne znam, na nekih 500 eura, hoće za 2000 eura odmah da radim. Znam i takve primere. Što je nemoguće i što je nerealno, ali da li su to krivi roditelji koji bilduju ego, što ja kažem, toj deci, pa onda kažu, aha, nemoj ti da radiš za neku siću, ti si školovan kadar, ili je pak do deci same problem, ne znam. Pa pre do roditelja i vaspitanja, ja bih rekla, jer roditelji tako sebi stavljaju kamen oko vrata, jer to je loša stvar i za njih i za deci. Uvek imati za tebe, nemoj da radiš dok se ne snađeš, i tako dođu u 30, da se jave negde da rade, aha, da vidimo vaš CV, šta imate u 30 godina kako radno iskustvo, nemate ništa. Ni porodice, ni iskustvo, ni ničega. Ni porodice, ni iskustvo, da, i šta ste radili, ništa. Gde ste bili, nigde. Prema tome, pamet u glavu. Evo, i na kraju da kažemo, Ivana zaista nije imala sreće, ovo je, mi smo svi tužni i evo, svi danas i juče komentarišu Ivanu su namerno srušili, trener Goran Obradović, nisu mi dali da je učvrstim broj, niti su hteli da gledaju. Kažu, zihernadla je bila problem. U današnje vreme. Da, baš stvarno greota. Meni je to utisak zapravo, da u današnje vreme vrsni sportisti na takvim takmičenjima koriste zihernadle, špenadle i ostala pomoćna sredstva za pričanje. Je li moguće stvarno? Pa ne, meni je to neverovatno zaista, ali dobro, eto, nauk, nadamo se da će bar isprintati na nekom od narednih takmičenja ime, prezime i broj, pa da nećemo imati ovakve situacije. Ne znam, ja bih prerekla da je to samo naziv rada. Ili je možda ovo jedan od načina, instrumenta da se ovakve stvari dešavaju. Da, da. Ona bi inače osvojila zlato i to je tuga. Sigurno. Rekla je, to kaže, osvojit ću sledeći put. Ona je lepo napisala, nepravda iz Srbije. Da. Sada mi je sve jasno. I Čavić se oglasio i mnogi drugi, tako da, evo. Samo da kažem, da li čitaš ove dodatke nedeljom? Uvek nedeljom ima i to jako lipika, blic, novosti, život plus. Moram da pohvalim život plus večernjih novosti i blic dodatak, blic magazin. Izuzetni su. Ja se opredujem svaki put. Kao da sam dobila dva u jedan. Isto. Ne. Toliko životnih tema. Blic, znam da uvek imaju ono nešto iz ugla psihologije, pa onda daju tu neke... Imaju lepi neki saveti. Porodice. Evo, odlično. Apropo ovih studenta, kaže, komforna zona, naš neprijatelj. Upravo to što smo rekli, da to nije dobro raditi. Dakle, izađite iz komforne zone i vidite šta je život, što pre to shvatite, to je bolje. Jeste, i to treba i već na početku školovanja, treba malo raditi da bi se shvatilo i koliko su velike i tih 1000 dinara koji se dobije od roditelja. Kako ne. Kako je teško to sve zaraditi. Kada nemate tih 1000 dinara, zna da bude problem. Ne možete ništa. Jeste. One su zaista velike, da. Nemanja, da te pitam, s obzirom da je sezona odmora, da li si bio već na odmoru ili planiraš da ideš? Jedan deo odmora je već iskorišćen početkom jula, drugi deo odmora me čeka početkom septembra, tako da jedva čekam, brojim dane, ima ih još do tada, ali dobro. Da li si više za morski turizam ili planinski, šta biraš? Morski turizam, tokom leta uvek, tokom zime također morski turizam. I tako, ništa bez vode, ja kao letnje dete od plaže i vode se ne razdvajam. Da, ali voliš ona mirnija mesta ili si ipak negde? Mirnija mesta. Nisam partimanijak, nisam. Ne, ali diskoteki i te stvari te ne zanimaju. Ja sam tu pravi penzioner. Ja sam tu pravi penzioner. Kada odem da letujem, volim da se odmorim. Volim da nekako sve bude podređeno zaista meni. Komforu? Pa ja sam ipak lavo. Ali bar tada, jeli? Izađemo iz ove komforne zone inače, ali kad smo na odmoru, onda... Čekajte, vi ste na godišnjem odmoru, tako? Jeste, upravo tako. Šta to znači? Upravo tako. Znači nije aktivan odmor. Nije aktivan odmor. Aktive nam je dosta tokom godine, tako da malo pasive na godišnjem odmoru ne bi loše došlo. I nova sezona infoklinike od... Ja, to mi je posebno drago da najavim. Nova sezona infoklinike počinje već prve nedelje septembra u 11 sati. Očekuju vas
danas brojne rubrike i dalje ćemo aktivno stavljati na prevenciji, kao što smo rekli danas. Mislim da je to najvažnija stvar za nas, za naše zdravlje. Bavit ćemo se zdravom hranom, bavit ćemo se nekim vidovima. Hajmo, neću sada sve da otkrivam. Da, nego da gledaju. Malo što. Nedeljom 11. na Pinku 3, našem info kanalu, Info klinika, vaša nedeljna doza zdravlja. A naravno, gledajte i prelistavanje. Svakim danom, Studija B, u 10 sati. Ja gledam kada god mogu, vikendom posebno, i baš mi je drago što sam danas bio vaš gost. Hvala puno. Hvala i nama je bilo. Hvala, Alba, i tebi. Gost prelistavanja bio je Nemanja Velikić, novinar TV Pinka.